Lupalo se, razvlačilo, a boga mi i mesilo. Idemo lagano u mesi. Što je simpatičan čovek. Da ima da ne valja kod mene. A vi vidite sad šta ćete. I šta ćete? Slašateli kandare. Opa! Ja, čoveče. U pravu si, bolje ovako. Gledajte na večeri kod Miloša Radovanovića. Ponedeljak u 22 na prvom.